Ćao narode, to su Zidan i Heidi sa KZH Tube Kids Fun. Danas ćemo da radimo malo izazova i od sada ćemo snimati dosta izazova, tako da pratite nas. Ok, hoćeš objasniti kakav je izazov? Ok, dakle, imamo tegle koje su pune ping-pong loptica i imamo kiše za pobednike. Dakle, imamo teglu koju ubacujemo loptice i što više ubacimo, imamo više nagrada. Dakle, ovdje dobijemo 2 nagrade jer je njih najteže ubaciti. Ok, spremna? Da, idemo. 3, 2, 1, idemo. Osvojio sam ovo. Ne, ja sam to želela. Idemo, ja uzmem ovo. Da. Imaš sreće, ti si bliže. Ok, čekaj. Dobro, pošto je ovo posljednja runda i najteža, ajde da pomerimo ove sa strane i ostavimo ovo u sredini. Dobro. Ok. Dakle, za sada ja pobeđujem. Pobedit ću u ovoj. Ok, uzimam 3 ako pobedim. Ok. 3, 2, 1. O, tako blizu. Stalno mi malo fali da pogodim. O moj Bože, zamalo. To je moja. Ubacila sam jednu. Ok. Zašto ti tako malo fali? Sve ove ping-pong loptice i došla sam do neke nove strategije. Da vidimo šta će se sada desiti. Spreman? Ok, idemo. Ne možeš to da radiš, mora da odskoči. Ali mora da odskoči. Ne mora da odskoči. Zašto ti tako blizu ruka? Pa to ti radiš. Ti si varalica ovdje. Zamalo. Hej! Ne! Da. Čoveče, samo upadni. Izgubila sam sve loptice. Hajde. Šta to radiš? Ne možeš tako blizu, to je varanje. Ne, nisam blizu, nije istina. Ok, narode, mislim da je ovo nemoguće. Nemam pojma. I meni se tako čini. Hej, prestani da ih guraš. Treća runda.
Uspela sam! To, idemo! Pa svaka čast Heidi, ali odavde si je bacala. Ne, nisam, odavde sam. Ok, onda ćemo provjeriti. Da, ok. Jej, uspela sam! Pa svaka čast Heidi. Da. Ok, narode, kao što ste vidjeli, ja sam pobjedila i bilo je zaista teško. Ali sretna sam što sam dobila ovo. Zapravo, htjela sam još prije da ih probam jer zajedno su jako neobični. Tako da bit će sigurno odlično. Da, to što je uspjela je stvarno bilo teško. I ove zaista obožavam, jedva čekam da ih jedem. Inače, da li znate šta je vrijeme da kažemo? Ćao narode, nadam se da ste uživali u epizodi, ne zaboravite da nam date jedan veliki like i pretplatite se, ćao i vidimo se. Vratite se za još cool ovakvih videa. Hajde da se našalimo s Aleksom. Jeste spremni? Idemo. Stavimo maske. Uradimo to. To je tako smiješno. Ko je to? Wow! Ko ste vi, narode? Ko je ovo, narode? To sam ja, Heidi. To sam ja, Jason. To sam ja, Zidane. Nisam znao da ste to vi, narode. Ovo je bilo smiješno. Aleks, imamo jako zabavan izazov za tebe. Ali jako je težak. Ako pobjediš u izazovu, imamo iznenađenje za tebe. Ok, zvuči dobro za mene. Sačekaj, Aleks, idemo da pripremimo izazov. Idemo. Uhu! Uradimo to, narode. Torta od bele čokolade. Wow! Ako Aleks pobjedi u izazovu, dobija tortu. Idemo. Uradimo ovo. Aleks, izazov te čeka. U redu, narode, pa šta je izazov? U ovom izazovu moraš uhvatiti nas troje da bi dobio nagradu. Pa to će biti prelako. Počnimo. Uhvatit ću vas. Wow, narode, vi ste brzi. Wow! Hej, tu si. Hej. Wow. O ne. Imam te. Uhvatio sam prvu boju, žutu. O ne. Idemo. Ok, zato što si me uhvatio, vrijeme je da probušimo žute balone. Ok. Ostani tu. Ok. Hajde. Spremni, idemo. To je jedan red. Dva, žuta je gotova. Wow, narode, to je bilo cool. Ok, vrijeme je da uhvatiš crvenu i zelenu. Idemo. Idemo. Kuda da idemo? Tamo. Ok. Jel vidiš nekog? Ne, sve je čisto. Ok, onda idem. Ja ostajem. Sigurno će ga uhvatiti. Uhvatili smo te. To. Još jedna boja ostaje. Da. Da li ste spremni da probušite crvene balone? Da.
Jesi spreman, Alex? Idemo. Vrijeme je za drugi red. Još jedna boja da otkrijemo nagradu. Ok, uhvatimo posljednju boju. Ok. Idemo. Čekajte, idemo na drugu stranu. Ok, idemo. Idemo. Da li mislite da je unutra? Mislim da jeste. Ne znam, hajde da proverimo. Pogledajte Hajde. lijevo. Tu je! Čekaj. Šta? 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 Šta je to? Imam poklon za vas. O, Cveće. hvala ti. Hvala. Wow. Snežina. Hvataj je. Ha, brzo. Tu je, imam je. Vrati se. Hej. Hajdi. To nije Uhvatit ću te. Hej, Hej. ale. Da, Imamo uhvatili te. smo je. To. Mislim da je vreme da uzmem svoju nagradu. Ok, idemo. Idemo. Ok, idemo. Drugi red. Drugi red je završen. Ok, Alex, možeš uzeti svoju nagradu. Jej! Čestitam. Da vidimo šta je. Wow! Čestitam. To je moja omiljena torta. Zaslužio si je. Ok, ali želim da je podelim sa svima vama. Jej! Hajde da jedemo tortu. Jej! Hajde! Obožavam torte. Wow, ovo je odlična torta. Da, Tako je ukusna. pojedimo je. Da. Hvala vam što ste Stvarno je gledali. sjajno. Ćao narode, nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite da date jedan veliki like i vidimo se.